teatru pevam ja, u teatru pevam ja, vesela je publika, vesela je publika. Evo, ja večeras ovde u Knjaževskome srpskome teatru, kako bi rekli ovi drameri i to, sve okrenuto na glavačke, sve naopako ispalo u mom životu. Živim u Srbiji, al na niskoj grani, veliko smo čudo, niko ne razume, šta li će da bude, niko ne zna kume. 50 godina slušam, bit će bolje, kad će bude bolje, zna neko? Ko bi rekao čuda da se dese, da će Dačić datum da donese, u Evropu ja ću poć, u Evropu sivicom ću doć. 18 godina nije obnovljena zemlja, pa da je ušlo 12 milijardi, 12 Srbija su mogli da asfaltiraju, da nigde ne bude ni jedne zelene travke. Ne kažem ja da ste vi ludi, nego možda sam ja jasniji dok pevam. Tako je to, braćo, u svakome gradu, a i malo grade, ali mnogo kradu. I tako se živi, nema trzavica, dok nekome ne zine guzica. Evo ovde u sali, ako nema pola koji su bili na Gazimestanu 89. ja se sečem gde sam najtanji. Beše jutro avgusta meseca, granu sunce iznad Kragujevca, sa Bešnjaje kliče bela vila, oj zastavo majko moja mila. Kaže, ali nisam ja Turčin, ja to ovako. Kako ti se zove, kaže, deda. Rekao, Radomir. Baba, Živka. Kako ti se zove druge, Božidar. Borka. Kako ti se zove tetka, Velinka. Bre, kaže, ti si Srbin, brate, mili, jo, moram da te updateujem ovde odmah. Znači, krst Fića, krst Tristać, krst, pa šta je onda bilo? Kec, brate mili. Pa krst, pa onda osmica, pa krst, pa može i peglica ova švalerska. Pa krst, pa srećna je moja sudbina, fabriku je uzo Talijan, uzo Talijan, novi auto pravim ja, raduje se cela čaršija. Uzo Talijan, novi auto pravim ja, raduje se cela čaršija. Jel znaš onaj indijski kraj? Bollywood kraj, the end, onaj Bollywood, indijski, to. Da, a ja svako jutro kad se probudim, ja otvorim oči i pomislim, Zero, moj brate, Zero, Zero. Ej, Zero, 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 druže moj, Zero, Zero, brate moj, da li vidiš osmeh moj? Ej, Zero, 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 druže moj, Zero, Zero, brate moj, da li vidiš osmeh moj? Ajmo Mališa, udri ga! Nemoj se smete, šta je smešno? Sram vas bilo, šta se smete? Bruka!